Od 317 prispelih likovnih radova na temu bezbednosti dece u saobraćaju, stručni žiri odabrao je 12 najboljih. Prva nagrada, bicikl, pripala je Nikolini Krstić iz prvog razreda osnovne škole Vuk Karadžić, Aleksandri Bundalo, učenici drugog razreda škole Predrag Deveđić, Emiliji Nišić, koja pohađa treći razred škole 1. maj u Dubnici, i Miljani Stanković, učenici četvrtog razreda škole 20. oktobar u Vlasu. Mnogo sam srećna što sam dobila nagradu. Želim da sva deca budu srećna i zdrava i da niko nikada ne pogine u saobraćaju. Vaše živote ne možete čuvati samo vi. Dakle, vaše živote treba da čuvaju prvo i najstariji, a da onda vi sa nekako vašom igrom, željom da se bavite zdravim načinom života, vožnjom bicikle, šetnjom, igrom i tako dalje, promovišete nešto što je normalno i što vam daje pravilne crte životnog razvoja. Mislim da smo sa takođe srednjotehničkom školom napravili jako dobre korake saradnje u oblasti, dakle, promovisanja pozitivnih oblasti iz saobraćaja i vi ste to prepoznali onome što ste radili. Za osvojeno drugo mesto dodeljene su zaštitne kacige, a za treće pripale su im bukvari saobraćaja. Nagrade je uručio gradski većnik Perica Janković. Specijalna diploma dodeljena je Andreji Vasilkov, učenici osnovne škole Radoje Domanović, koja je na konkurs poslala literarni rad. Radove su ocenjivali direktorka kao i asistent šafa Snežana Trajković i Nela Ćurčija i Milena Mladenović, direktorka regionalnog centra za talente. Cilj ovog konkursa je formiranje pravilnog stava od najranijeg detinjstva pri učešću u saobraćaju. Ono što je dobro za grad Vranje, da od 2009. godine mi nismo imali poginule dece u saobraćajnim nezgodama. Međutim, ono što ne valja, to je da smo u poslednjih 15 godina imali 237 deteta koje su povređene u saobraćajnim nezgodama. To je veliki broj. Ako uzmete u obzir da je 317 dece učestvovalo u konkursu, a da je 237 deteta povređeno, onda shvate u kolikom broju se radi. Međutim, ono što je dobro, ako uopšte može imati nešto, biti nešto dobro kada su deca povređena u pitanju, to je da je broj povređene dece najmanji u 2014. godini, samo 9. Nije samo, nego čak 9, jer je i jedno povređeno dete, ne da je Bože, poginulo veliki gubitak, to je veliki teret i porodici i društvu. Konkurs je prvi put organizovao Savet za bezbednost saobraćaja grada Vranja.